To su više sastanci nas direktora da rešimo te organizacione probleme, tehnološke viškove, slobodne časove, da vidimo sa predstavnicima gradske uprave mogućnost za pripremljenost škola za polazak, negde ima određenih kvarova, šta smo radili, podnosimo izveštaje, kakve imamo neke potencijalne probleme, poteškoće, da to na neki način zajedno u toku narednih perioda otklanjamo. Sutra ćemo imati sastanak i sa načelnikom školske uprave i sa ostalim direktorima iz Pirotskog okruga, gde ćemo sagledati tehnološke viškove, odnosno potrebu za časovima na nivou celog Pirotskog okruga, kao i sa načelnikom policije o bezbednosti u školama, jer imamo neke škole gde imaju potencijalne probleme, sad škola Sveti Sava sa migrantima, svedoci smo koliko svakodnevno dolaze, sad će krenuti dole prvi razred, tamo ima autobuska stanica, puno migranata, bez obzira što oni ne diraju nikog, ali sam taj broj njihovi neurednost stavljaju loš utisak i strah izazivaju kod dece, a i njihovih roditelja. O tome ćemo da pričamo, o bezbednosti školskih dvorišta u toku perioda kad nema nastava, jer preskaču deca ili momci koji baš i ne ponašaju se onako kako treba, nego ruše, piju i tako nešto. Da se izvrši nadzor u tom periodu kad su škole bez nastavnika i domara, da eto ne bi došlo do nekih